od nas koji uradio javnu prevaru. Ajde, zatvorite vrata, ej. I to su sinoć, ni Ša, ni ja, ni bilo ko, ni ti. Ajde, molim te. Ja sam svesna da neko napravio. A nisam ja krivo što sam ovo čeo. Znam. Meni je dobro. Ja razumem. Zato što sam ostala kao tvoj prijatelj, zato što sam već mi Darko rekla intervju, ona ti je kupovala poklon i slala ovo, ne, ja razumem. A razumem i tebe, ovdje sam s tobom. Mi se možda nećemo družiti za 3 mjeseca, za 4, možda me razočaraš. Trenutno me nisi razočarao. Pusti sad tu priču. Razumeš? Pusti sad tu priču kad se nabodem odavde, džubiko. Kaže, ostavili smo te sam. Jeste. Ma nije, ko te ostavio sam? Sa tebi, stano kad sam bio stano. Vazduh. Vidi ga. Pusti je. A vidiš, stvarno nemaš osjećaja tako kao neko da ostavim mikicu. Ja ću da pustim da se svi izređuju. To svakako ću ja sa vama da pričam. Vidi, brate, sa mnom ćeš te. Molim te samo da menjaš ovo. Samo mi se ne poveravajte, više boli me kurac. Nemoj samo da mi to pričaš 2-3 mjeseca. Džiću. Alo? Ja sam ti rekla. Pošto ko zna da ću ovdje da izdržim. Mene je poznato svratište. Pusti me to, nemam gdje. Sad kao bit ćemo 3-4 mjeseca. Čekaj se snađem. Jako izdržim ovo. Znaš, nikad nije se čulo. Ispadalo da ja opravdavam. Ja tebe tapšem po ramenu. Okej. Okay. Ljudima ovdje izgleda neka taka budalaština kao da je ne znam šta. A kamo li nešto sad ovako veliko da... Maja, gdje si ti kao bila upoznata da sad to oni ne misle da si ti tu nešto. Budalaština. Ja, to ću opet sad da kažem. A pa, odmah ću ti reći, sad ću ti reći. Nemoj ljubiti, brate. Ne, bre, ne, ja sam... Lepo sam ja danas. Pričala sam i s Mikicom i sa Zoricom, lepo, tako da... Veruj. Ne znam šta, brate, šta veruj mi. Ja već nemam šta tebi da verujem, ne verujem. Niko, svako ima pravo na svoje mišljenje, da li osuđuje, da li ne. Da li svako žao. Ima svoje viđenje neko. Ja nisam taj lik, razumeš što hoću da ti kažem. I to je to. A to ne znači da meni neko, da meni neko kaže da sam ja aplaudirala, da sam te ja gurnula. Samo tu činjenicu neću da prihvatim. Pa a sve ostalo tako. Mogu da mi kažu, mogu da mi zamere, mogu da mi sude. Može narod da misli jedno, da misli drugo, apsolutno ima prava. Znači, apsolutno. Ali da sam te ja gurnula, da je moj zadatak tebe gurnula, da sam te tapšila po ramenu, ne tapšem nikog po ramenu. Gledaj, gledaj. U svakom trenutku našeg razgovora, tvoje krajnje je bilo... Da. Tako da nemoj da mi pričam... I da čekamo da dođe, Ana. Da, i svaki put. A ti... Niti ja, moje je bilo da ne znam šta se dešava. Jeste to... Ti ste k mene u četvrtak rekao ono da se zakonem u grob kad smo pisali ovdje. Da. Kad si mi rekao neki argument. I sutra sam ustao ili kad sam ustao. Da, za 2 dana. To je to. I to ne bi bilo veze ni da li ona... Znaš što ću kažem, Buras? I da ona nije rekla što treba kažem. Mitice, ja sam rekao, kad ja budem ustao, ti nemaš potrebu da ustaneš i da kažeš. To, ja sam to je tvoje. Da ne radi to. Ja sam sjebao nešto svoje, u mom i nisam to smeo. Ja ne mogu da se foliram. Ja znam da narednih mjesec dana ja bi tu pa kao gledaš, pa kao ono, pa kao džukela. Ne mogu. Ja. On je htio i ranije bez priče sa njom. Ja sam mu rekla, čekaj, stani da vidim. Ako treba, pričat ću s njom i bez gubice. Ne mogu, Buraz, nisam mogao čekam dva... Aj, u ponedeljak. Kakav ponedeljak više, bre? Već je to... E sad, kad se to desi, ja će ispasti. Naravno, ispade sve da je ono bilo. Ne. Prihvatio sam se da se družim s njom zato što mislim da je vredna toga. I dalje sve ostalo... Se desilo samo po sebi. Brate, nit mi je padalo na pamet, niti nešto. Ali i to je pošteni nego te zavlačeš još 7 mjeseci. Ma nije ništa pošteno, ali je manje, ovo je više... Manje zlo, manje zlo. Ma, to isto ja kažem, zato što Miki kaže trebao da sačeka šta da je pojedeš 7 mjeseci. Brate, nije pojedem, ne pojedem, nebitno uopšte. Ja znam kako se ona mogu da zamislim šta je i volao bi da sav taj teret padne na mene. Ako može, a padne, to je meni najlakše. To znam, ali brate, ne mogu ni ja se, šta? Najlakše će biti ako može da dođe ovdje 31. Ako to budemo... Jelena, to je do nje. Brate, ja sam rekao u smislu, prvo što znam da je to 10 minuta. Nemo šta, može dođe na me pljuni, udari mi šamar. Okej, ali to nije ovaj to. Ja sam mu Jelena rekla čak i da radi zadatak za poziv. Ako je bude lakše, naravno, ali neće. Ja znam nju, nije to poenta priče. Nije to poenta priče, Jelena. Poenta priče da se ispričaš za sve. Jeste, ali ja smatram da taj pogled u oči će reći više. Pa, mislim da je taj pogled već vidjela koji je vjerovatno i zbog koga sam i ustao i rekao to što jesam rekao.
Znaš što ne možeš da se sakrije, ne mogu ja nju da se sakrijem. Znam, ali možda znaš kako je žena, dok je, da pa, kažem ti pogledaš lično, ba, ja, da ona to mi je u svojoj najmanji... glavi shvati da li je to što si ja ti rekao da ti baš tako. Ja hoću da ti kažem da je nebitno da ona je to videla već odavno u mom pogledu i to je kraj. Ja ne moram da ništa uradim sa ovom osobom da bi ja... Da bi... Ja to razumem, pošto sam žensko, ja znam kad pogledam muškarca. Kako taj muškarac me više ne gleda, džabe što on priča. Ja želim to, sad, to su sad neke moje stvari koje ja neću nikad ovde da iznesem. A, jer ja opet, ne pričam. Ne, ja kažem. Kažem. I ti i ona ćete u tom pogledu vidjeti da vredi boriti se konačno. Ili, to je moje mišljenje. Zašto kažu bračni savjetnik? Sve to meni jasno, djeco, ali ima tu sad stol nek... Jedino ako se ti plašiš da se ne pokolebaš, ako je... Nemam, nemam šta se pokolebam posle ovo, nemam šta se pokolebam. Jer ti još uvek ništa, vi još uvek ništa niste uradili. Pa nisam, ali... Fizički. Znači, još uvek to jebo može fizički, da se... Jebo fizički, to je... Slažem se, ali možda će lakše preko ovog preći, ako možda može da se stopira. To mi ne... Ja to ne znam, niti ti to znaš, niti ona to zna ako ne dođe, okay. Tako? Naravno, ali bi to kad bi došlo, moglo bi da se nekako... To Einstein ne može da zna. Da, ali to, ovaj dolazak sada, koji je ograničen, ne. Da se dođe, što sam pričao sa Anđelom, da se dođe u rajski vrt i sedneš i pričaš 4 sata. Možda će ti to omogućiti. A ne, ja ne, to ja meni ne treba, to treba, ako treba njoj, ako ja treba prihvatam. Njoj. Naravno. Ako treba njoj, to je naravno. Džentlmenski, to ja od tebe. Ja ću od To je ono što ja od tebe jedino očekujem. Ma naravno, to nije ovo. A da ti ja sudim, ti si, ja gledam kakav si prema meni. Ti si džentlmen kad si ustao, koju devojku Uroš maltretira, neka mi se obrati. To je meni herojski potez. Kad je bio pred 2 dana frka u kući, ti si mi prišao. I to sam rekao, Maj, ja veruj mi, nisam ni gledala vas dvoje, mislio sam drugarstvo. Veruj mi da nisam znala. Veruj mi da nisam znala. Ali, neću ja da te osuđujem. Ne, kako se kaže, ne sudi da ti se ne bi sudilo, jel' tako? Ko smo mi ovde da sudimo? Pritom ne znamo da li ona tebi to uradila, da li nije, da li ti ožiješ decu s njom, da li ona neće, da li... Ništa mi to ne znamo ovde. A da ti se zbog toga da mali budžet i da već svi ćute za stolom... Na kraju rekao, brate, evo ja se slažem s tim, nego nisam mogu da ustanem tu, neću... Možda si rekao, šta god uradiš, brate, ja se kao što sam neko radio, šta god uradiš, ti si moj brat, ono... Drugar treba ti kaže, brate, ne veze, sjebo si, idemo dalje. Idemo dalje, a ne, e, pa to, nego, lepo si rekao, šta god, brate, jebo ga, sjebo si, idemo dalje, a ne, razočarao si me, nisi više... Ne mislimo isto. Pa nemo, pošto... Kažem tako da ono, da ne misliš ono, nego nešto sam... Sve okej, nisi ljud što sam rekao ono uradio, ja ti rekao lepo sve, šta god uradio, ti sam im vratio. Da biti rad, nego sam i... Znaš li, ovaj dana mora si smolim, pa jer ga vidim da se ču... To vidim nešto kad si ja im desi, vrati kao si rekao čao, kao... Ne, nego nisam si ovako... Da, u glavi do sad ja stanem, e, bura da... Dobro, jasno. Šta? Pričamo nešto, bez veze. Ajde, vidimo se. Šta si mi rekao prije? Ne, ali ne dam, hoću da tu bude. Naravno, ne dam. Ali ja nemam potrebu za... Kao što sam ti rekla. Kažem šta imam, to je to. Ti ti ovo, pogledaj ti ovo. Ajde, nemoj, neprijatno mi je. To je normalno, to je ljubav. Samo mi jako neprijatno. Nekad više znači ovo nego bilo šta. A meni znači. To je podrška. Najviše to mi znači, ali ne mogu... Pogotovo u ovim trenucima. To ne razume još. Ajde, ne mlazi.